Poštovanje i dobrodošli na kanal Plodovi prirode. U ovom videu ispričat ćemo vam kako se pravi tinktura biljne kapi od petrovca, to jest ranjenika, i čemu služi. Potrebno je brati biljku na početku cvetanja, dakle vršni štap sa cvetićima. Možete staviti sveže biljke, a možete ih i prosušiti. Najbolje je ostaviti biljke na promajnom mestu 1-2 dana, samo da se blago prosuše, to jest da svenu i da iz njih nestane vlaga. Stavit ćete ih u staklenu teglu. Odnos biljaka jeste trećina tegle, mada mi stavljamo otprilike pola da bi biljne kapi i tinktura bile jače. Potom ćete u teglu naliti etil alkohol ili lozovu domaću rakiju. Zatim ćete poklopcem hermetički zatvoriti staklenu teglu. Od vrha tegle treba ostaviti jedan prst prazno kako bi se moglo redovno mućkati, dakle svaki dan 1 do 2 puta dobro promućkati teglu. Teglu odložiti na polusunčano toplo mesto. Posle 25 do 30 dana procediti alkohol i biljke. Iz biljaka dobro istisnuti alkohol kako bi u vašim kapima tinkturi bilo što više lekovitih sastojaka. Tinkturu čuvati u tamnoj staklenoj flaši, na sobnoj temperaturi na tamnom mestu. Ove kapi imaju široku upotrebu. Koriste se kod problema sa jetrom, kod problema sa dijarejom, za zarastanje rana, ali od petrovca svakako nema bolje biljke koje će vas izlečiti od hroničnog umora. Ovo je sada vrlo bitno za osobe koje pate od hroničnog umora. Ovo je jedna vrlo interesantna stvar. Hroničan umor je često povezan sa poremećajem varenja, sa nadimanjem i gasovima. Takođe je povezan i sa nesanicom, ali i sa pospanošću u periodu kasnog jutra i ranog podneva. Petrovac je upravo biljka koja će vas rešiti svih ovih tegoba. Biljne kapi i tinkturu petrovca koristit ćete na sledeći način. 3 puta dnevno, dakle ujutru, u podne i uveče. Po 15 kapi razredite u 200 ml vode. Njegovom upotrebom vrlo brzo ćete osetiti olakšanje. Ove kapi se ne trebaju koristiti tokom dojenja i trudnoće. I ne treba ih kombinovati sa lekovima za obaranje pritiska, jer povećavaju njihov efekat. A takođe ih ne treba uzimati ni sa lekovima za skidanje šećera. Biljne kapi petrovca pozdravljaju vas i vole Plodovi prirode.